Veliki pozdrav, dragi zvezdaši. Danas imam posebno zadovoljstvo da se još jednom oprobam u stonom fudbalu sa nekim ko tvrdi da nije mnogo dobar u njemu. Ne verujem ti na reč. Slavoljube, dobar dan, dobrodošao u našu emisiju. Ili dobroveče, kako god, i zavisi naravno ko kada gleda. Kažeš mi da nisi dobar u stonom fudbalu, da li je to istina? Pa vidi, s obzirom da sam tamo sa, da kažem, i kraj, ovaj selo pored Šapca i, da kažeš, šabački vašar je poznat po tome, nisam nešto dobro, nisam puno igrao na nekim. A trebalo bi da jesi. Provjerit ćemo da li je to samo... Ajde, probamo. Da li mi to daješ samo malo snage na početku da se ponadam da ću da te pobedim. Svakako, ovde znaš da rezultat nije u prvom planu, tako da ćemo imati priliku malo da popričam. Eto, spomenuo si i šabački vašar koji je poznat u našoj zemlji. Šta si ti to najviše volao tamo i čega si igrao uopšte kada si bio mali? Hajde da čujemo i to. Pa, pošto sam, da kažem, rođen u jednom selu pored Šapca, Bogosavac. Jedino što je, da kažem, imali smo te neke... A teško je da se priča pa igra, da? Mogu, da, možda se uglavnom smo... To je zato što te zbunjujem, 1-0. Uglavnom smo bili na školskom dvorištu i po ceo dan bukvalno igrali fudbal. I to je uglavnom bio problem za roditelje jer nisu mogli da nas bukvalno nađu i da nas ubace u kuću da bi ručali ili da kažem, bukvalno do mraka, od jutra do mraka. Da. Auto go? Pa nema veze. Nema veze. Što bi ti rekao, ide na moju vodenicu. Tako da, znači, igra na školskom dvorištu i napolju po cijeli dan. Jeste, tako je. Ajde, sad ću malo se ozbiljiti. Dobro, ti se sad ozbiljio, ja ću dalje te pitam, pa na šta hoćeš, ti mi odgovori. Specifična je situacija, s obzirom na to da ti imaš brata blizanca, tako da nikada nisi bio sam. Koliko ste se zajedno igrali, pretpostavljam da je bio neizostavno društvo za fudbal. Pa jeste, igrali smo se, da kažem, do skoro smo se igrali. Dakle, nismo malo više odrasli, da kažem, da imamo sad porodice, pa smo se razdvojili. Pa se sada sa decom igrate. Pa smo se razdvojili, da. Sada sa djecom, ali igrali smo se bukvalno po ceo dan. Još, moram i to da kažem, imamo starijeg brata, pa smo uvek mogli da izmišljamo te, da kažem, igre koje su mogle na polje. Odlična odbrana, moram da primetim. Evo na liniji, evo ovski. Ne, pošteno. Pošteno igraš. Eto, spomenuo si igrice, spomenuo si školsko dvorište. Da li je fudbal bio glavna preokupacija od malena? Pa naravno, u tom nekom, da kažem, tih godina. Pošto sada je nešto drugo na deci interesantnije. Što bismo mi rekli, drugačije. Drugačije odrastanje i, da kažemo, imaju pristup svemu i internetu i telefonima. Mi nismo imali tu, da kažem, mogućnost. A možda to i nije tako loše. Mislim, iskreno drago mi je da... Mi smo imali neko detinjstvo, ali sada je malo drugačije. Tako da... Bro. Ovo je bio možda neki bek, a? Da. Ili levi stop. Dobro. Da ne bude posle da varam, može stvarno malo teren vuče na moju stranu. Ali nema veze, odabrala sam pravu stranu. Reci mi, eto, spomenuo si drugačije, zaista jeste detinjstvo bez interneta, bez svih ovih novih tehnologija. Nećemo reći da je to loše, ne znamo, ali zato možemo da pričamo kako je to bilo kada smo mi bili mlađi. Jeste, da. Naprimjer, meni je bilo mnogo lepo da mogu da provedem dan na polju Sad si mene zbunio? Da mogu da provedem napolju ceo dan i da kažem, uživam. Nebitno da li smo se, ne znam, igrali uveče žmurke, da li smo preko dana fudbal igrali ili šta već. Ali eto, tako je sad neko, da kažem, novo vreme i drugačije skroz. Da li je bio na programu neki drugi sport ili samo fudbal? To me isto zanima. Pa jest, pa igrali smo. Bilo je i košarke, ovo je bio neki koš koji smo, eto da kažem, uveć se okupimo. Preko dana je fudbal, uveć se okupimo oko tog koša i onda malo igrali smo neki basket kao. Tako da, eto, imali smo uvek nešto zanimljivo da radimo. Ko je bio bolji od malena u fudbalu, ti ili brat? I da li ste tu pravili razliku? Pa vidi, nismo pravili razliku, ali je uvek bio da...
uvijek je bilo nezadovoljstva ko pobedi, ko izgubi. To je normalno i... Kako su to vaši roditelji? Jedan dođe srećan i jedan plaće. Šta su tu radili? Pošto su bilo trojica, sad ne znam nije kako su to podnosili, ali smo... Koji je rezultat? 3-2 za mene. 3-3. To je bilo da me zbuniš samo, 3-3. Da, što smo pričali dan? Bilo vas i trojica pa su roditelji dobro podnosili to ko je bolji, ko nije. Jesu, da. Uglavnom smo se mi svađali između sebe, tako da to nam je, da kažem, bilo normalno u tom trenutku. Da li je činjenica da imaš brata blizanca, možda bilo neki vetar u leđa za sve što radiš jer si imao sigurnost ili je tu bilo malo rivaliteta, barem ono zdravo? Pa jeste, pa mnogo je, da se ne ponavljam 100 puta, ali mnogo je lakše kada, pogotovo da kažemo neki, kada odabereš neki put gdje se odvajaš od porodice, a imaš neko ko ti je blizak, bukvalno jedan deo tebe i onda je mnogo lakše da prebrodiš sve te neke krize koje normalno svi smo i mi smo imali pogotovo da što smo iz sela u veliku sredinu gdje je teško se izboriti, ali eto, uz, da kažem, pomoć, naravno, prvenstveno oca, imali smo eto, jedan drugog gdje nam je bilo mnogo lakše. Je li mama kuvala i slala hranu kada ste prešli za Beograd? Što je bilo omiljeno? Koja je omiljeno mamino jela? Pa jeste, što duže može ostane, vjerojatno sarma sad, nema se sjeti. Ali dobro, kad dođeš tako to u te mlađe kategorije, uvijek mama brine i da li ste jeli, da li ste ovo, da li ono, tako da slala je naravno. Kako je to izgledalo kada dođe vreme za školu? Igrali ste futbol, voljeli futbol, provedili mnogo vremena na školskom dvorištu, ali... Pa vidi, da kažem, morali smo u jednom trenutku i da prekinemo školovanje redovno, pa smo prešli na vanredno. Ali smo pokušavali i uspjevali smo da uklopimo obveze, jer nismo htjeli zapostavimo i školu normalno. Ali, kažem ti, uspjevali smo da se nekako uklopimo to. Omiljeni predmet kada ste bili mali, u čemu ste bili najbolji, da čujemo? Pa nemam pojma. Dobro, srpski, meni je srpski dobro išao. Brat je, šta znam, on je onako, nije loš bio u matematici, iskreno. Znači, to se nadopunjuje. Pa, pokušavali smo nekad nešto da probamo i na foru da odgovaramo, ali... Ali sad je prošlo dovoljno vremena, ali reći ćemo drugima da ne rade to. Pa dobro, pa mogu, što da ne, mogu da probaju. Pa možda prođe. U fudbalu ipak toga, verujem, nije bilo. Pa nije. Nije, samo u školi. Nije, ali nije bilo ovom, kako da ti kažem, profesionalno. Dok smo bili klinci, tu smo bili malo kao namazani, pa smo malo koristili to ko nas ne poznaje dobro. Ajde, ti šutni. Dva puta, na primjer, penal gdje se desilo na nekoj utakmici, gdje smo bili jako, jako mali, gdje smo bukvalno bili isti, nije mogo niko da nas razlikuje. I onda je tako bilo, da, Draža je šutirao dva puta penal. Jel pogodio bar ovo? Jeste. Znači, i inače da je ovo živi, bi ga štali se, naravno. Nije, meni se nedavno desilo da vas pomešam, tako da verujem da ste vrlo lako mogli da... Pa da, ja evo sad ne mogu da prepoznam braću ovdje. Trikiće, znači nema šanse. Onda mogu misliti kako je... Kako je bilo sa vama? Koliko ste to koristili i kada ste igrali fudbal sa starijima? Da li je tu bilo malo pomoći i koliko ste se uopšte probavali u tim situacijama? Uvijek smo nekako voljeli, eto, brat nam je stariji, pa smo uvijek nekako, on je četvrti razred završavao, mi smo nešto kretali, to jest tako je, kretali smo u školu i uvijek smo čekali da on završi taj posljednji čas gdje se onda čekamo da oni izađu njegov razred i onda da se mi priključimo da igramo. Uvijek smo bili zajedno gdje mi je bilo lakše uvijek, ajde ti meni dole, ja tebi, tako da... Iako je tolika razlika i dalje su htjeli da igraju fudbal s vama, to znači da ste bili jako dobri. Jeste, bili smo dobri, da. Pošto ja imam starijeg brata i nikad nije htio da me vodi nigde, vi ste imali tu sreću, jel? Sjajno. Hoću, dok imam još pitanja, da igramo fudbal da bih te malo još... 4-3, ali nema veze. 3-3, jel? 4-3. Nema varanja, kao što nema roštiljanja, ovdje nema ni varanja. To znači da ste zaista bili sjajni fudbaleri, znamo da starije braća ne vole
ove mlađe i dosadnije? Pa, trudili smo se da se uklopimo u, da kažem, u toj u starije društvo. I vidim da vam je sjajno išlo. Možeš li da mi kažeš, eto, pričali smo o stonom fudbalu, rekao si da ti nije bio omiljeni. Koje su to igrice, osim pravog, velikog fudbala, bile na programu kada ste vi bili mali? Pa, kao što sam ti rekao, nismo imali neke mogućnosti sad da bi imali, ne znam, kao što i danas možeš da priuštiš sebi i Sony i ne znam, pojma. Sad je 4-3 samo na drugu stranu. Da, i ove neke igrice i to. Uglavnom, kao što ti rekao, to je bilo, obožavali smo da budemo napravili. Da li je bilo onih zanimljivih... Bilo je. Jako mi je dobro krenulo, moram da priznam, ponosna sam na sebe sada. Da li je bilo onih zanimljivih stvari koje ste radili kući, s obzirom na to, eto da spomenuo da ste živjeli na selu, da li ste pomagali roditeljima i bili vredni, da čujemo i to, možda je to sjajan primjer za mlađe. Naravno, pa naravno. Nikad nam nije predstavljao problem. Da pomognemo roditeljima, tako da, mislim, neću sad da se hvalim, to bi trebali, oni možda da kažu. Ali dok njih ne pozovemo, možda je najbolje da damo i dobar primjer mlađima, s obzirom na to da, evo, kada već dođu godine, verujem da to ostaju lepe uspomene. Pa jest, on ima dosta, da kažem ti, nekih trenutaka koji su... Sad kad si kod gola, nećeš da pričaš, dobro, razumem, nije, razumem. Moj golman je na mjestu. Urekla sam ga, dobro. Dobro, malo smanjimo. Smanjuje se predosti dinamici. Da, kažem, jesmo, pomagali smo dosta roditeljima, kako god smo mogli. I nebitno, i kada smo otišli za Beograd, koristili smo svaki trenutak kada smo slobodni da odemo kod familije, kod porodice, kod mame i tate, naravno. I tada nam isto nije predstavljalo problem. Sjajan primjer svakako. Moram još da te pitam kako je to, spomenuli smo, ako jedan brat izgubi, drugi plače. Reci mi, kako si podnosio poraze, kako si podnosio pobjede, šta se sve tu dešavalo, hajde da čujemo malo i to je interesantno. Moram da ti otkrijem da većina tvojih saigrača priznaje da im je jako teško padalo kada u bilo čemu ne pobjede. Pa kao i meni također. Da izjednačeno, ne. Ne, još nije izjednačeno, ali napeta je borba. Hajde, sad kad nas je krenulo, moramo da vidimo ko je bolji. Naravno da nam je teško, niko ne voli da gubi, tako da, ali eto, nekako smo, moram reći, imao sam nekih tih trenutak gdje sam više pobeđao nego gubio. Jel tako? Nije bilo mnogo ljudi. Ne mogu da kažem, bilo je trenutaka teških i ja ne krijem, ja da kažem imam tu emociju i ne stidim se toga. Tako da, 7-6. Pokušavam da te zbunim golmanom, ali mi je to loša taktika, sad tek vidim na 7-6. Imam emociju, tako da to je sve nešto, da kažem, normalno i... Normalno da je čovjek kad izgubi da se loše osjeća, tako da, tako sam i ja. Je li to ostalo isto do dan danas? Jest. 7-7, napeta borba, moram da primetim. Sada neću da budem tužan neko izgubi. Ja sam ovdje navikla da nisam neki sjajan igrač, ali moram da ti priznam, godinama ovo snimamo, tako da sada već ne bi bilo pristojno da ne kažem da sam postala dobar igrač, jel? Ti imaš i navijače ovdje. Ne znam ko je to, da li Uroš Špajić. Vidjet ćemo njega kad bude igrao. Kad se oporavi, da. Ima vremena. Ima vremena za tada. Brzo ću, tako da. Moram da ti kažem da ti samo jedan gol nedostaje do pobjede i da ja ne želim da te pustim da pobjediš. Šalim se, ali potrudit ću se da izjednačim. Ajde. Nemoj ni ti mene. Da li je bilo puštanje kada ste bili mlađi? Pa bilo je, naravno. Naravno, još jednog navijača imaš? Ovo je Zoran Popović. To je rođendanski poklon. Dobro, sad ovo je za rođendan, ajde. Uf, dosta. To je to, dobro. Sad drugo, šalim se naravno. Nemoj, molim te, a? Vratit ću se, pošto ga znam. Da porasteš, bar još 5 sad. Ne mogu, brati. Rekli smo, da li su te puštali da pobediš kada si bio mali? Pa, puštali...
sad ne mogu da se setim, ovo će biti pustila kada se. Ovo će biti pošteno, ali evo da čujemo. Pošteno je, realno, pošteno je. Pa ne mogu se setim, verovatno da je bilo trenutaka kad je bilo neka nešto da, je, da smo ili uplakani kao deca, pa ajde nemamo, evo sad ti. Pa... Jel pustiš nekad svog sina danas da te pobedi? Pa mora. Da, znači to tako ide. Tako ide, da. Mene danas nisi pustio, ali nema veze, bilo je jedna napeta i tesna borba, 9-7, dobar rezultat. Ali... Ne, pošteno, mi igramo pošteno. Da, neću da bude kako... Apsolutno. Dobro ti ide. Pa, nije baš. Vežbaćeš, moraš da obećaš da ćeš vežbati onda na vašem sljedeći put. Moram. Hvala ti puno i čestitke sve na pobjedi. Hvala. Imali ste priliku da uživate u ovoj partiji, da čujete jednu interesantnu priču o detinjstvu i o odrastanju. Govorili smo naravno i o svim onim lepim trenucima sa Slavom Srnićem, vi ostanite sa nama.